Andreana, zdravo. Zdravo. Da li si spremna za jedan estradni leksikon? Ne znam. Vidjet ćemo. Prvo pitanje glasi, koji ti je omiljeni komad garderobe? U pidžama. Jako mi je žao što nisam došla u pidžama i što se to još nije uvelo, ali eto, to bi bilo ekstra. Da, napravit ćemo neki pidžama party pa to ćemo bi te vidjeti ekstra. U tom izdanju. Da li imaš kućnog ljubimca i kako se zove? Imam dva, to su Bianca i Pupi. Bianca je bišonka, a Pupi je pomeranac. Kog više voliš? Jo, to je obe isto, ali mogu ti reći da su totalno različite. Bianca je mirna i s njom može sve i možda da čupaš da i ona se neće pomeriti jer je sve mrzi. Ona je moja kuća. A Pupi je radio mi leva zato što sve gleda i mislim kad bi mogla da priča, da progovori, da bi sve tračala šta je ko rekao, gde je ko bio i šta je sve videla. E, a opiši mi svoju jutarnju rutinu. Pa tamo možeš da mi kažeš da li su i psi deo tvoje te jutarnje rutine. Kako izgleda kad se probudiš? Dobro, one su u Beču. Ako se budim u Beču, onda obično i nemam šta da radim taj dan, osim da se mazimo i da šetamo. Dakle, ustanem, onda kreće njihovo skakanje, radovanje, onda moram tu jedno 2-3 minuta da posvetim njima. Onda ide tek umivanje i sve ostalo i kafa, naravno, koju isto ne mogu da popijem na miru jer one i dalje skaču na mene, devojčice su inače, one i dalje skaču na mene i onda ja tu kafu tako ostavim na pola pa malo izađemo pa tako. Nekad i ponesem šolju dok šetam. Preslatko. Da. A sad mi reci, da li se stidiš što si snimila neku pesmu? I koja je to? Ne stidim se, ali priznajem da je bilo nekih promašaja u izboru, gde prosto neka možda pesma nije bila za mene, ali eto, šta znam, to je pričam o nekom ranijem periodu gde možda ni ja nisam još uvijek znala da izaberem, gde sam mislila sve što mi se nudi se jede, tako da, ali nemam neku pesmu koju se stidim, ne. Sve su to dobre pesme, ali prosto yes. Nisu prošle ili nisu bile za mene. A zbog koje koleginice okrećeš glavu kada je sretneš na aerodromu, recimo? Ne okrećem od nikog. Ako misliš u fazonu da s nekim ne pričam, da. Ima i takvih, da, ali ja apsolutno ne okrećem glavu jer ja ne pričam. To naše nedruženje nije zbog toga što sam ja nešto pogrešila ili imala loše namere, tako da ja mogu svakom da pogledam u oči i da se javim na kraju krajeva ako to želim, a nekima i ne želim da se javim to. Da li možemo da čujemo ne dam, o kome? Ne dam im deo sebe. Pa ne možete. Dobro, možda mogu da naslutim, ali hajde, nećemo dalje da grebemo. A kaži mi, koja je pesma neke tvoje koleginice zbog koje žališ što nije tvoja? Što nije moja? Aleksandra Mladenović Poseban, to sam i rekla, mada je ona otišla u prave ruke na kraju krajeva, jer Aleksandra i dobro, odlično stvari otpevala i nekako je i maltene njena autobiografska, bar do sad. Onda ima tu mnogo dobrih pesama, evo mogu da kažem, ceo maltene album novi Aleksandre Prijović je odličan. Fantastičan je. I svaki normalan pevač, to je pevačica bi poželjela. Jedno od mojih pitanja. Poželjela bi da ima pesmu kao što je Sabotiram, Ja sam odlično, Javno mesto itd. A da li bi volio da imaš pesmu kao što je Provereno? To je radio isti čovjek, Dejan Kostić, tako da i ja radim svoje pesme kod njega i baš sam juče bila u studiju i opevala sam jednu koja je... Šta nam to stiže? Stiže svašta sledeće godine, znači i radit ćemo. Da li će konačno i CD? Da. Vole bi da se desi? Volela bih i ja, pričali smo baš sinoć o tome i uradit ćemo to konačno i on će da radi sve pesme. Radujem se što to čujem, a verujem i tvoji fanovi. Hajmo brzo dalje, ispričaj mi najluđu situaciju sa Darkom Lazićem. Najluđu? Ne smem. Ima jedna, ali... Ja ne mogu. Mislim, ne mogu. Ne moraš sve detalje, ne moraš sve detalje. Ajde neko drugo. Ne vredi. Negde me vodio gde ne treba da ja budem, na primjer.
Neću više ništa reći. Bilo je, mislim, sa njim. Vjerojatno kad se sastao s nekim devojkama ili... Ne. Nije? Ne. Nego, znaš, kad neka mesta prosto nisu za tebe. Dobro. Joj, možda sam i rekla sad već previše. Dalje. Dobro, znamo da voliš da se opustiš i da popiješ koju, a reci mi kad si se najviše napila? Ne znam, to mi se desilo jedno, dva, tri puta da sam se iskreno onako dobro napila, gde su mi drugari sutradan pričali šta je bilo, ko je bio, tako da, dobro, mislim, volim da popijem, ali sve ređe i ređe, i to moram reći, i okej, sam u alkoholu i ne volim niko da me dira i da mi sede za stolom ljudi koji, da kažem, mrače ili nešto, i onda znam da bude mi neprijatna, u smislu, ne želim da mi prilaziš, nemoj da, znači hoću da mi bude taj uz mene i da se stvarno osjećam lepo i da nastavimo da pijemo, da se veselimo, a ne da mi neko kvari nekim temama ili pitanjima tu noć. Eto. I ja sam tako. Da, mislim da tako bi trebao svako normalan da bude. Htio da te pitam je koji je najbolji album koji izašao ove godine, ali već si spomenula Aleksandra Prijović. I još jedno pitanje, znamo da si vršila neke korekcije na svom licu i telu, da li je u planu još neka? Joj, ja da smem, ja bi svašta nešto uradila, ali ne smem. Mislim, ne usuđujem se, bojim se bola. Ja sam korigovala nos, to nisam nikad ni krila i... Kogod planira to da uradi, mogu samo reći da je to operacija bez bola. Iako izgledaš kao da te kamion pregazio, izgledaš ono, katastrofa. Svi smo videli ljude koji su operisali nos, kako izgledaju. Ali stvarno to je jedina operacija koja prosto ne boli nikad, ni u jednom trenutku nikog. To je skroz cool da sam to znala. Da li ti i Anastasija imate najlepše noseve na estradi? Kako? Da li ti i Anastasija imate najlepše noseve na estradi? Pa, imamo prelepe noseve i nismo jedine. Nismo jedine, recimo, možda najpoznatiji, neki lepši nos estrade je čak meni Emina Jahović. Saglasan sam sa tobom, da. Da. Baš je onako perfektno. I ne bih rekao nikad da je to nos operisan, osim naravno ako znaš kako je izgledala pre. Znam, da. Jer, sve korekcije su urađene sa merom i zaista izgleda predivno. Tako je, sa merom, na pravi način, ne volim one noseve gdje se vidi iz aviona da su izoperisani. Moj, hvala Bogu, nije takav, znači stvarno sam prezadovoljna i... Odličan je. Hvala ti, Andrana. Hvala tebi.